mi još ovo u životu nismo videli, da na jedan hektar može da rodi 11 tona ječma. Ja sam ovde četvrta generacija u ovom domaćinstvu, bavimo se uglavnom 80% ratarstvom, malo stočarstvo, povrtarstvo. Već niz godina sejemo i aksereal. Krenuli smo prvo sa ječmom, tu već četvrta, peta godina od kad sejemo ječam. Tako da, a radili smo ogled 2019. godine, žito, bili smo jako zadovoljni, od te godine sejemo svake godine. Zauzima aksereal tu negde oko 30-35% površina što se tiče semena. Tako da, mi smo sa te stvari jako zadovoljni, imali smo i ove godine sa prinosima dobar rod, imali smo i kvalitet, tako da, a za taj prinos što se tiče uticalo i dosta ulaganja, tako da tri puta smo radili tretman, dva puta je dobio i prihranu na proleće, valjanje, tako da to je dobio i na, to se videlo i na rezultat. Mi prvenstveno sejemo ječam zbog ishrane stoke i tu smo odneli na ispitivanje ječam. Tu ima jako veliki nivo proteina i što se tiče donosi do rezultata, nama kad mesar odnese svinje, odmah to kaže da ovo od porodice Tot, tako da već mesari znaju odakle su te svinje. Ja mislim tu ima i do toga zašto mi sejemo baš ova ječa. Mi smo jako zadovoljni posle u kvalitetu mesa, tako da prvenstveno zbog toga sejemo, a i pogotovo zbog sigurnosti prinosa. Ja tu naglasio kod aksereala da ima jako veliki potencijal bokorenja i mi na bokorenju tu što je izašla i tu je doneo klas, mogao da istera, tako da posle kad smo posejali odmah smo povaljali i čekali smo šta će tu biti. Obavezno je bio da mi tu uradimo i regulator rasta zbog poleganja, tako da sa bolestima nismo imali nikakvih problema. Jako je tolerantnost na bolest. Mi, evo, niz godina, kažem, sejemo, nikad nismo imali problema sa bolestima. Nastavit ćemo da sejemo i dalje etincel i ove godine planiramo, sejemo samo original semena svake godine.